O velikom humanitarnom balu za pomoć deci koja su od početka pandemije ostala bez jednog ili oba roditelja, o tome kako se došlo na ideju da Vranje dobije mural sa likom Dijane Budisavljević, kao i o tome kako se nje seća ona koja joj duguje život, razgovaram sa Jelenom Buhač-Radojčić, Milicom Anđelković i Natašom Stojiljković iz Solidarnog fronta. Jelena, povod za vaš dolazak u Vranje je otkrivanje murala Dijani Budisavljević. Da li ste pre nekoliko decenija mislili da će danas o Jasenovcu i Dijani Budisavljević da se govori i kako se vi nje sećate, kako se sećate tog perioda i kako se sećate spašavanja? Pa da vam kažem, ja u životu nisam ni pomislila, ni sam mislila da će neko da me pozove telefonom, nepoznata osoba, a to je Milica, i da me pita da li bi ja došla da obeležim dan, mural koji je postavljen u Vranju. Ja sam istog trenutka rekla da dolazim. Ne razmišljajući da li mogu, ne mogu, dolazim. Ona je odredila vreme. Dijana je isto kao i vi ovde što ste učinili, što ste u toj humanitarnoj vašoj pomoći, vašoj deci. Ali ona koja je, Dijana je nadmašila sve žene ovog sveta i uradila ono što vi ne možete ni zamisliti šta to znači spasiti decu. Vi ćete pružiti pomoć kao što je Dijana htela da pruži kad je bila u Zagrebu, da šalje nama pakete, pare, obuću, odeću. Međutim, ona je to slala i to nije stiglo do nas. Kada se sećate Jasenovca i tog perioda, tog vremena koje ste proveli tamo, da li nakon toliko godina u vašoj glavi preovlađuju one loše slike, da li se više sećate izraza lica onih koji su mučili, negativaca, ili su vam možda ostali upečatljivi oni likovi od kojih ste možda dobili pomoć, da su vam krišom dali hranu, da ste se kao devojčica možda i nasmejali nečemu tamo? Pa kako da vam kažem, za mene je logor bio i kad sam otišla u gluhonemi zavod, i to je strašno. Tamo su graničile se zgrade sa tim dvorištem i one su onda, te gospođe sa prozora, bacile nam hranu i mi smo se tu tukli da bi raščešljali taj paket i naravno svako je ponešto našao. I onda su one smislile, drugi put su nam bacile pepeo. I onda su se kokote, znate, smejale. Kako se mi sad smo u pepelu, više nismo u hrani. Mislim, to je, kako da kažem, meni je strašno, deco, strašno sećati se na logor i na moj život koji je, eto, tako prošao. Ali je strašan moj život, strašan. Recimo, moj brat je uskočio u Savu i oko mu je zakačila žica od logoraša koji su bili vezani, kapak. I on je do kraja života ostao slep. I zato od nikoga ništa nije traženo za pomoć. Znate, sve je to. I ta majka koja se toliko mučila, sad je olako, imaš i u izobilju hrane, ali ona nikad nije imala dovoljno da bi nahranila dvoje dece koje je imala. Tako da je to, meni je to strašno i pomisao, strašno mi je pričati. Jeste da je meni drago što sam ja ovde i sve to, ali u duši meni je mnogo teško. Ako neko kaže da je sa 7 godina preživeo ono što ste vi preživali sa 7 godina, to iskustvo više ne može da se uporedi ni sa jednim drugim iskustvom. Iz ove perspektive danas, šta je dobrotvorstvo danas? Koliko se promenilo?
Pa znate kako, promenilo se 100 na 100 ili 1000 na 100 se promenilo u odnosu na mojih 7,5 godina koje sam imala kad sam bila u logoru, kad sam izašla iz logora, kad sam bila služila, kad se završio rat. Ja sam stalno bila pod pritiskom i nije, meni je jedino moja majka pomagala i niko više. Drugo, ili neka tetka koja je nešto donela. Niko se nije brinuo o meni da kaže, da ti ne, eto, ja sam i prošli put rekla, ja nisam do 17 godina imala lutku kao dete, nisam se igrala sa decom. Mislim, meni je to bilo sve uskraćeno, što vaša deca koja su sada ovog trenutka ostala bez jednog ili, ili možda oba dva roditelja, tužno je i meni je žao i saučešće toj deci. Ali ja mislim da će ta deca odrastati u ljubavi sa vaše strane i da će oni biti jako dobra deca. Milice, može se reći da ste vi jedan od predstavnika dobrotvora današnjice u ovom gradu. Vezujemo se za lokalnu priču i za Vranje. Kako je sve krenulo? Kako ste došli na ideju? Zašto baš bal? Pa ideja već neko vreme ključala u meni. Od prošlogodišnje akcije kada smo zajedno sa Centrom za medijsku transparentnost i društvenu odgovornost iz Vranja pokrenuli veliku akciju prikupljanja pomoći za COVID sistem u Pčinjskom okrugu i za vrlo kratak period sakupili veliki iznos, da kažem, sredstava i robe i materijale, svega što je bilo potrebno bolnicama u tom trenutku. Znali smo svi da jednostavno da će život morati da se živi i nakon korone, i nakon te pandemije, nakon pika, kako ga kažu. Samo nismo znali šta će nam doneti to vreme posle pika pandemije. Desilo se to da su mnoga deca ostala bez oca ili bez majke i da su se, mislim, ja sam dete koje je ostalo bez oca usled COVID pandemije i to je za mene, koja sam tada imala 42 godine, bio šok. I onda sam sedela i mislila, ako je meni ovoliko teško, kako li je tek nekome koji ima 10, 11, 12, 15 godina i koji je na takav način izgubio roditelja, koji je morao da se oprosti od roditelja na brzinu, kao da, ne znam, sahranjuje kriminalca ili ne znam koga. I onda sam shvatila u stvari da sve to mogu da preživim, jedino ako imam podršku ljudi oko sebe, i sve to mogu da preživim ako pomognem drugim ljudima koji možda nemaju moju snagu i možda nemaju moju energiju, da im pomognem da shvate nekako da nisu sami i da život mora da ide dalje. Ideja je zapravo krenula preko Facebooka. Preko Facebooka. Znači, ja sam prvo ispipavala teren, postavila jedan status na društvenoj mreži da vidim da li su žene spremne da nešto ozbiljno radimo. I mene je zaista fasciniralo kada su se žene javljale uz tebe smo, uz tebe smo, uz tebe smo, bez da uopšte znaju o čemu se radi. Kada sam videla koliki je odaziv zaista bio na taj onako vrlo misteriozan status, onda sam izložila ideju i onda je sve ostalo istorija. Sve je krenulo svojim tokom, formirala se ta grupa na Facebooku koja se zove Ženski solidarni front, koja u ovom trenutku ima preko 640 članica. I u toj grupi su, ono na što sam ja najponosnija, jeste što je ta grupa okupila različite kategorije žena, počevši od različitog nivoa obrazovanja, različitih profesija, različite dobi. Bitno je samo da su žene i da žele da menjaju ovaj svet na bolje, a već 100 puta sam rekla i dalje stojim iza toga da žene imaju drugačiji odnos prema životu zbog toga što su u stanju da daju život kada rađaju dete. Znači, one gledaju to drugim očima, cene život drugačije i mislim da znaju da ga drugačije čuvaju. Zbog toga su žene u ovoj priči na prvom mestu. A još jedna stvar zbog čega su žene na prvom mestu jeste što je Vranje na krajnjem jugu Srbije i koje poslovično važi za jednu patrijarhalnu sredinu, gde se zna gde je ženi mesto.
E pa ovom priču smo hteli da pokažemo da znamo gde je ženi mesto, ali ne onako kako to vide muškarci ili okolina, već onako kako to vide žene svojim očima. I žene su, evo, za ova dva meseca koliko smo u celoj toj priči to i dokazale i pokazale. Zapravo ideja je krenula od humanitarnog bala i prikupljanja pomoći deci koja su ostala bez jednog ili oba roditelja, ali je ta sama početna ideja pokrenula više akcija, pa smo dobili mural Dijani Budisavljević u Vranju. Imamo i jedno od dece koje je Dijana Budisavljević spasila iz logora smrti. Kako sad, nakon 2-3 meseca od početka čitave te akcije, izgleda akcije, da li je dobila neki drugi smisao? Pošto ovih dana baš puno radimo i već smo svi i preumorni i prepuni tog i adrenalina i energije i sve to troši čoveka, imala sam prilike da pričam sa puno ljudi koji su oko mene, ljudi koji nisu direktno uključeni u akciju, ali prate šta se zbiva. I jedan od funkcionera iz gradske uprave Vranja mi je rekao, da li ste vi svesne šta vi radite? Jeste vi svesne da se ovako nešto teško, da se nešto ovako ikada više može ponoviti? Znači, vi pravite istoriju. Eto, to je ono što sam ja čula od ljudi iz mog grada. Od ljudi iz drugih gradova, evo, ja sam i do gospođe Jelene došla preko Zagreba, moja koleginica sa fakulteta koja radi u Srpskom nacionalnom vijeću u Hrvatskoj, u Zagrebu, je meni dala kontakte Udruženja logoraša u Beogradu, pa sam ja tako došla do gospođe Jelene. Oni tamo puno neguju za ostavštinu Dijane Budisavljević, njen lik i delo, ali je bila bukvalno zatečena kada sam joj rekla ideju da želimo da u Vranju pravimo mural visok 9 metara i da nam tu dođe jedno od Dijanine dece. Da li je bilo problema oko dobijanja dozvola za izradu murala? Znate šta, živimo u nekom sistemu gde sve može da bude problem ako mu dopustite da bude problem. Energija žena u ženskom solidarnom frontu je bila toliko jaka i toliko lepa i toliko pozitivna da ja zaista ni u jednom trenutku nisam sumnjala da ćemo mi svaku prepreku prevazići. Jeste bilo nekih, da kažem, problemčića. To nisu bili problemi, to su bili problemčići, procedure i tako dalje i tako dalje. Sistem mora da ispoštuje svoje, ali mi moramo da isteramo svoje. Tako da, eto, iako je bilo tu nekih malih trzavica, na kraju se došlo do najboljeg rješenja i do najboljeg zida, ja mislim, u Vranju, zato što je zgrada na kojoj se nalazi mural Dijane Budisavljević u samom centru Vranja, blizu gimnazije, blizu Brankove ulice koja je centar zabave, tako da će mnogo mladih ljudi moći da prođe pored murala, da vidi ime i prezime te žene i da se pita ko je ona. I neka 1% njih sedne za kompjuter i izgugla Dijana Budisavljević, onda je misija ovog murala završena. Nataša, vi ste od početka uključeni u celu akciju od kako je krenula sama ideja. Ono što mi interesuje, verujem i gledaoce, šta je vas pokrenulo kao jednu od tih 600 žena da se uključite u čitavu priču i šta je obične žene iz Vranja pokrenulo da se uključe u čitavu akciju i da daju svoj doprinos? Na koji način je svaka od njih dala svoj doprinos, na koji način ste vi dali doprinos celoj priči? Da, ja sam na moju sreću i imam veliku čast da sam od samog početka uključena u ovu priču. Dobila sam informaciju od Milice i od Jelene. To su bile dve rečenice. Ja sam u to vreme bila van zemlje, na odmoru, i samo sam se pitala da li ću stići na vreme. One su mi rekle da i to tek počinje. Za par dana krećemo sa planovima. Sama ideja, kad su mi izložila, meni je bila fenomenalna. S obzirom na to da imam dovoljno iskustva da mogu da predočim šta će i kakvu će lavinu pozitivne energije da izazove ovakav jedan kamičak bačen u vodu, a bacila ga je Milica, sve je počelo od nje. Prosto sam verovala da će žene koje ja poznajem, sam odmah počela da animiram žene oko sebe, svoje koleginice, svoje drugarice, prijateljice, komšinice, poznanice. Prosto sam svakom pričala o čemu se tu radi, da nekome ne bude nejasno i na koji način svako od nas može
da pomogne. Pitali ste malo pre Milicu da li se nekako promenio smisao same akcije sada, od pre dva meseca, nema tri, nešto malo više od dva meseca je prošlo od početka, od same ideje do realizacije. Smisao se nikako nije promenio, ali se toliko novih stvari nadodalo ovoj akciji, nismo verovale, ni jedna od nas, nismo verovale da će zaista ovoliko žena, ovoliko ljudi, ovoliko fizičkih, pravnih lica okupiti se oko cele ove akcije pozitivne, bez ikakvog pitanja. Prosto, možda su malobrojni ljudi koji se nisu odazvali akciji, ja prosto ne znam takve, jer na kraju krajeva tipovala sam na ljude za koje znam da su dobri ljudi i da neće odbiti da se na bilo koji način odazovu. Kažem, oduševljena sam. Moj mali doprinos u odnosu na ono što su one radile, ja sam stalno bila tu, informisala se i radila ono što sam ja mogla sa moje strane da učinim. Kao lekar, srce mi je ovoliko. I zaista su mi i oči pune suza kada o ovim stvarima pričam. Koliko dece ima kojima je potrebna pomoć i koji će dobiti pomoć nakon ove akcije? To su podaci kojima raspolažu institucije. Centar za socijalni rad i ostale institucije sa kojima mi ovde ne bismo licitirali, jer prepustit ću Milici kao organizatorki svega pa i bala da vam kaže kako je to osmišljeno, kako bi bilo najbezbolnije, najlepše i najtransparentnije. Milice. Dakle, mi u ovom trenutku zaista ne znamo ni broj umrlih od COVID-a u Vranju, tako da ne znamo ni broj dece koje su ostali iza njih. Ali nam je nekako to ukazalo i na najbolji način kako možemo da dođemo do te dece i kako možemo da im pomognemo. Nakon bala će biti raspisan javni poziv na koji će moći da se prijave sva deca koja su izgubila oca ili majku tokom pandemije virusa i da dobiju neku vrstu pomoći. Pomoć neće biti novčana, već ćemo u skladu sa individualnim razgovorima koje ćemo voditi sa svakom porodicom koja se bude prijavila, doći do toga šta je detetu najpotrebnije u tom trenutku, šta je porodici najpotrebnije i šta je to na šta mi možemo da odgovorimo u skladu sa sredstvima koja se budu prikupila. Bal jeste jedna lepa priča, jedna onako euforična priča, ali tek kreće onaj teži deo posla, a to su razgovori sa svakom porodicom, slušanje tih priča koje su, sigurna sam, svaka od njih jako teška i procena potreba, odnosno šta je ono što je potrebno i šta je ono na šta mi možemo da odgovorimo u skladu sa sredstvima koja imamo. Nakon decenija ćutanja krenulo je da se govori o Jasenovcu, Dijani Budisavljević. Šta vas je tokom proteklih godina najviše dotaklo u reakcijama? Da li su to bile kulturno-umetničke reakcije poput filmova? Da li su to bile društveno-politički momenti? Pa, mene je strašno uzbudilo što su ova sad vlast organizovala izložbu u Ujedinjene nacije 2018. i 2019. i što je ta izložba bila u Kragujevcu i u Jerusalimu, ali ne može da se meri ništa sa Vranjem i sa muralom Dijane Budisavljević koja je stavljena na ovaj zid. Jer ne zaboravite da i Austrija ne zna ništa o Dijani Budisavljević. Sad su tek počeli da pišu i da traže šta je ona bila. Prvi put je stavljena ploča Dijane Budisavljević na njenu kuću koja više nije njena i tu smo se jedva izborili da piše da su to srpska deca. A što se tiče politike, ružno je da kažem, verovatno ljudi i ne mogu da ostvare, možda u duši imaju zamisao i želju, ali da urade ovoliko koliko je ovde urađeno, mislim da to niko nije uradio. A još nešto, ja mislim da bi ove osobe, ove koje to rade, Milica, doktorka, da bi tako da idu u svaki grad,
i da odrade kao što su ovde odradili. To bi bilo zaista, zaista, ljudi bi se malo povratili. Ovo je, znate kako, ovo je pošteno urađeno. Znate što znači pošteno? Bez i malo, što kažu, greb, zaista, sa dušom i sa srcem. Koliko ljudi ste za svog života upoznali poput Dijane Budisavljević i... Ja koliko. Da li je današnji čovek išta naučio iz naše istorije? Pa dobro, ja mogu samo da uporedim koliko je ona bila humana i koliko je ona to uradila i koliko nemerljivo je Dijane Budisavljević i sadašnja pomoć. To je nemerljivo, jer drugo je, ovo je pomoć, a ona je dala živote 12.000 deci. Znate, to je nešto drugo. Poznato je da su kartoteke Dijane Budisavljević uništene i da mnoga deca su ostala bez svog identiteta. Da li ste nakon svega zadovoljni, eto, barem zbog toga što ste sačuvali svoj identitet? Pa kako da ne? Zadovoljno se što me ona spasila, dala mi život, to sam već rekla. Produžila lozu. Ja imam dva sina. Pa presrećna sam, presrećna. Meni je lepo sad. Ja ne mogu da se požalim, bez obzira što imam tegoba koji me prate. Ali ja sam presrećna što sam živa. I što sam ostala živa, pored takih strahota, šta su sve ustaše radile sa 57 predmeta, imali su za ubijanje nas Srba. I kad kažem, eto, to sam i rekla i u knjizi, zamislite vi kad je taj moj brat od 4 godine zaklon, pa moja baka i deka, pa 87 rođaka mi je nestalo. Pa nije to da sam ja to zapamtila. Da ja to pamtim, nego je to u knjizi. Imam knjigu koja je napisana Stradanje Mlaka i Jeblanca. Jer to je bio posle ekonomija logoraška, tu su radili. Dolazila je Dijana i u Mlaku i Jeblanac. Ali to više nisu bila mlačka deca, nego su bila kozarska deca koja je ona i dalje spašala. Da li ste optimistični da se stvari menjaju na bolje u društvu? Pa ja mislim, na bolje se reši, pa vidite sami šta su one uradile, kako da se ne dešava bolje. One nisu ni rođene, kad je, što kažu, ni za vreme Dijane, ni posle Dijane, ali vidite kako je njihova svest proradila i kako su one druge u odnosu na prethodne žene koje su postojale i koje nisu, da ne kažem, makle prstom, što se tiče ovakvog grada kao što one rade. Ja verujem da će sve biti bolje i bolje. Natoša, vi ste hteli da odgovorite? Ja sam htjela da kažem da je, kao i svako stradanje, mi ne možemo ni da shvatimo, kao što je gospođa Jelena rekla, kakve su to strahote ratne i strahote koje su deca i svi oni koji su bili zatočeni u logorima preživljavali. Ali u ovih par godina, dve skoro godine, otkad je ova pandemija korone nastupila, svi zajedno, a pogotovo mi koji smo direktno gledali smrti u oči preko tih naših pacijenata i svega čega smo se nagledali, i te kako je teško nekome saopštiti da je ostao bez roditelja, bez sina. Mnogo ljudi je izgubilo decu, mnogo ljudi je izgubilo mlade osobe iz Vranja i mlađe od 40 godina su izgubile bitku sa koronom. Hoću da kažem da je ovo vreme stradanja negde na kraju donelo i nešto dobro, ako tako mogu da kažem. A to nešto dobro je upravo ovo. Da. Ovo što mi sada radimo, negde se ljudi okupljaju oko neke velike muke. I kao što je rekla Milica, izgubila je nekog, trebao joj je neko. Svima onima koji su nešto izgubili, makar to bilo samo zdravlje, a ne pričamo o gubitku života ili drage osobe, svi su oni bili upućeni na podršku i pomoć okoline. Ne samo najbližih iz svoje familije, porodice, familije i tako dalje, nego i onih najbližih koji su prepoznavali to njihovo stradanje. E, za nas i naše savremenice, žene, ovo je bilo ovih par godina je vreme tog stradanja. Kad smo prepoznale i sve pre i možda
imat ćemo viziju za sva buduća stradanja. Jer nije ovde tačka, to je sigurno. Ali ono što je svetlo je što su se ljudi okrenuli jedni drugima i krenuli su da pomažu jedni drugima bezrezervno, od srca, iz duše, bez ikakve koristi. Jedina ogromna korist je preveliko zadovoljstvo. Da, biti srećan posle toga. Preveliko zadovoljstvo, jer uvek je srećniji onaj koji daje od onoga koji prima. Da, tačno. Hvala vam. Bila je ovo emisija 15 minuta. Moje ime je Milica Dejanović.